Šta? To je za konkurs. Glava, gde je glava? Glava? Ne treba. Glava otpada. Kako otpada? Otpala ti da Bog da. Ne treba glava, gospođo, samo noge. Noge? Samo noge? Pa šta vam je? Šta vam je? Prderčinu jedno. Petino. Pa petino. Au, sram te bilo. Je li to mene neko tražio? Jeste. Jedan kupler majstor, jedan hohštapler. Vama su svi hohštapleri. I prestanite da plašite moje poznanike i da ih isterujete odavde. Što ti je poznanik, može da se zakipiš s njima. Joj, pumpa, kod nas ne ume. More, ajde da mi završimo naš posao. Ej, ti namesti taj točak i ništa više ne diraj, ko Boga te molim. Resto ću ja da skarabuđim kako znam i umem. Nema čekanja! Još natrag! Ovdje će krv leći! Moja! Ali i vaša! Čuvaj sputa! Sklanjaj se! Sklanjaj se! Aj, Đuka, kakva je to gužva? Vlado, diži most! Koliko ti treba da srušiš most? Idi, idi, nesanice, da ne vidim svoje lice, da mi zora film Slobodana Šijana. A pusti Čiču srećeti. Vidiš da sirotine? Ma ko bre sirotine? Ja! Daj pet kara. 2 kilometara vezanih očiju majice, molim. Ajde da skladim. Iz pera Dušana Kovačevića. Pazi bajnera! Dalje nećeš moći! Teta, ja bi ovo radio. I tata mi sine. Da se ja pitam, ja bih protrao autobusu. Puški! Ne brinite, puška je zakočena. Ko to tamo peva? Da li mi je utisak varljiv ili ne, on mene pita šta sam čitio. On me pita šta sam čitio. Mene pita šta sam čitio. Sa skrene veći si pitkati mater. Šta se ne vedi? On mene pita šta sam čitio. Ja bio član biblioteke godinu dana, jebote! Godinu dana bio član biblioteke, on mene pita šta sam čitao, imao člansku kartu biblioteke. Imao člansku kartu specijalne boje, znaš ono. Baba. Šta glede? Zini ti kartu. Ako ne predate pare, ode kuća! Šta će biti s kućom? Zapalit ću je! Dragi naš oče, ti znaš da je naša kuća od uvek imala veliku nesreću sa ženama. Ljudi, on nije tako loše. Laki je malo nervozan.
Ne može bez ljubi. Onda gledaj Lavčina, vidiš ga. Nosim ti poruku od njega. Kakvu poruku? Za tebe i mene posljednju. Filozofi, mi smo dva sveta. A ti nisi čula? Šta? Doći će do sudara sveta. Vosko, profesor! Prvi mi je iski održanja, pa mi se malo istrgao. Miš! Imamo miša za kabinet biologije. Živog poskoka. Šta mu je? Buš. To je budala! Umeš ti da budeš duhovit, a? Ja? Ja mogu sve. Daj da čujem. Ajde. Samo da se setim. Dakle? Novi, citiraš. Mlake Cezarove misli. Što si rekao? Dođoh, videh, pobedih. Od ovog trenutka su svi najskuti. Bože ga, javi se! Abteilung 1A, Sonderkommando. Nemci. Nemci se približavaju Užicu. Možemo da uradimo samo jedno. Da istaknemo belu zastavu. Video sam usput naše vojnike kako lutaju. Što ne okupite vojsku? Se ne borite. A ko te šta pitao? Mnogi od vas pitaju ko smo. Mi smo partizani. Ne priznajemo okupaciju, već vodimo borbu za slobodu. Cilj borbe, isterivanje okupatora iz zemlje. A je to buna, sinoć? Jeste, deda. Materia Plotuno! Hvali! Vojne grupe koje su već stvorene, ima odmah kao partizanski odredi da počnu sa dejstvom duž puteva, železnice, industrijskih objekata i rudnika. Joj, šta rade ovi busaraj? Znaš ti, ljak se da u Njujorku ima više stanovnika nego svih Srba zajedno. A. Ide, u pizdu na te! Prd moje! Jebi ga! Good morning. I like your alarm clock. I got no class. Ain't got no friends. Jeli, kume, a šta misliš ti, jel ona pirkala po celom telu? Ajde, 20 marke da jeste. Mnogo. Ajde. Znate onaj vic kad fata šeta majmunče kroz Sarajevo? Ejo! Idu pizdu da se ju! Kog čuvaka u pičari? Ja, ljudi, što mi se puca. Ukne tebe čikavelje malo preko te pičkice tvoje balave, a? Šalim se, šalim se. I got my hair, got my head.